Kada je u Nišu, dok ne snima filmove, Milan Jovanović Strongman svoje vreme koristi da pomogne onima koji žele da uz dobre treninge održavaju dobru formu. Formula za zdrav život je iskreno sa manje ugljenih hidrata, više zdravih masti, dovoljno proteina, tri treninga snage nedeljno, na treningu snage se ne rade bilderske izolacijne vežbe, nego više zglobne vežbe, takozvani compound movement, gde celo telo radi. I treba znati da se dve stvari, da se mišić ne razvija na treningu, mišić se razvija nakon treninga u fazi odmora i oporavka, kada je potrebno uzeti nutritivno bogatu hranu. A dobra hrana je osnov zdravog života, ne samo sportiste. Ishrana treba da sadrži dovoljno proteina, jer smo mi sastavljeni od proteina, dovoljno masti, jer je najbolji izvor za energije za organizam su masnoće, i ugljene hidrate treba uzimati samo vezano za trening, kad je veća potrošnja. Najjači Nišlija osmislio je online treninge i svojim prijateljima pomaže da zdravo vežbaju i pritom da ne opterećuju organizam. Imam svoje treninge online koje on me pakuje samo za mene kao za svakog korisnika. To odvežbam kući, ako sam kući on mi tačno kaže šta mogu, strunjaču, da koristim stolice, tabure. Kada sam u teretani imam sasvim drugačiji kompleks vežbi, ali uglavnom stalno napredujemo i nikad se ne zamaram. Milan Strongman, kako ga poznaje Srbija, neko vreme živeo je u Majamiju i tamo bio lični trener, ali i telohranitelj velikim holivudskim zvezdama. Nekim tamo celebritima sam bio i telohranitelj i personalni trener. Tako da sam u toj kombinaciji brinuo o njihovoj formi, izgledu i bezbednosti. Naučio sam ih uglavnom kako treba da treniraju, kako da se hrane i kako da bezbedno žive. Pritom sam morao svojim klijentima da objasnim i neke osnove bezbednosti, u smislu sam odbrana. Tako sada pomaže i devojkama u Nišu. Ponekad, kada je to potrebno, Milan pokazuje damama osnovne zahvate i kako da se snađu, ukoliko se nađu, u nekoj neprijatnoj situaciji. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.